Pa generalno gledajući mi kao sindikati koji zastupamo zaposlene u obrazovanju, možemo samo da se osvrnemo na međunarodne konvencije, konvenciju Međunarodne organizacije rada, na klastere koji se otvaraju u EU, da je socijalni dijalog jedna od ključnih stvari da bi se neki problemi praktično rešili vezano za i obrazovanje, i za zdravstvo, i za kulturu, i za upravu, dakle sve one koji su uključeni u sistemu javnih službi, njih ima nekde oko 350.000, u obrazovanju nas ima 140.000, znači mi smo praktično najbrojniji. Problemi se vezuju za status obrazovanja, u smislu da, recimo, mi hoćemo da uvedemo neke novine u obrazovni sistem, hoćemo da ga prilagodimo nekim evropskim principima, međutim, mi ne možemo da sprovedemo reformu bez ključnih ljudi koji su nosioci te reforme, a to su ljudi koji rade u obrazovanju, dakle profesori, nastavnici, učitelji, pomoćno osoblje, tetkice, administrativni radnici itd. itd. Evo recimo po najnovijim podacima Republičke statističke agencije, plate u obrazovanju, prosek plate u obrazovanju je 63.500. Prosečna plata u Srbiji je 66.500, recimo. Neću sad konkretno u brojevima. Obrazovanje zajedno sa kulturom je negde otprilike na 66.000. Znači sad i kultura, zaposleni u kulturi imaju veći prosek plate nego zaposleni u obrazovanju. Što znači da ljudi koji rade u prosveti imaju sad za 10.000 nižu platu nego svi ostali u javnom sektoru. To je praktično jedan uslov da bi mogli eto, da skeniramo kakav je položaj ljudi, od čega ti ljudi žive, kako se snalaze, a posebno je pitanje, što mi od prošle godine imamo simptomatično, da recimo jako je mala zainteresovanost mladih ljudi da rade u prosveti. Uvek je prosveta bila negde na začelju, u poslednjih par decenija. Uvek kogod je hteo da radi u prosveti, pa kao, pa dobro, šta, to su male plate, preživećete i tako dalje. Međutim, sad je vrlo kritična situacija. Mi ćemo doći u poziciju da nećemo imati profesore i nastavnike koji će raditi u školama. Samo se plašim da će se situacija identifikovati sa Bugarskom, gde su oni povlačili ljude iz penzije, pa su ljudi dolazili da rade u školama. Druga stvar, i ono što je posebno osetljivo pitanje, a to je demografska politika ove zemlje. Mi sad recimo ovim setom zakona, mi zatvaramo mala odelenja u ruralnim sredinama. Znači spajajući decu od 5. do 8. razreda, onda treba otvoreno se kaže, mi ćemo zatvarati i neke škole, a i sami znate, ukoliko se zatvori škola u maloj sredini, to je posljednji potez i to je ono posljednji znak života, što znači ta sredina, to selo više praktično prestaje da živi.